Pripreme učenika osmog razreda za proslavu male mature u punom su jeku. U osnovnoj školi Branko Radičević u Odžacima je pored tradicionalne tombole koja se organizuje u školi kako bi se učenicima ulepšalo matursko veče, po prvi put sa istim ciljem održana je kolačijada na platou sportskog centra. Ove aktivnosti realizuje učenički parlament, a uključila se cela škola kako bi se i za decu koja su slabijeg materijalnog stanja obezbedilo sve što im je potrebno za proslavu mature. Pa ja mislim da će svima nama to dosta značiti, jer dosta je sad sve poskupelo i tako dalje i onda ćemo mi gledati da odvojimo za te koji nemaju da plate i nama nešto što ostane da se podeli na sve nas, da se smanji cena maturske večeri. Ove godine smo organizovali i tombolu, to je tradicionalno za našu školu, kolačijada je nešto što sada prvi put organizujemo, nadam se da će se i to nastaviti kao neka tradicija. U sklopu učeničkog parlamenta imamo akciju pomoći našim maturantima, tako što smo prvo organizovali tombolu i ovim prilikom se zahvaljujem svim sponzorima koji su učestvovali u našoj akciji, a nakon toga je organizovana kolačijada. Evo vidite, cela škola se nekako odazvala i opet hvala svima koji su učestvovali u ovoj, tako da novac koji bude sakupljen bit će podeljen učenicima, odnosno kako bude opet parlament i odlučio, ali bit će podeljen učenicima koji ne mogu sebi da priušte matursko veče ili dodelu diploma ili već dogovorit ćemo se šta i kako će biti raspodeljeno. Podeljeno je i prodato puno kolača koje su spremile mame i bake učenika, a svako je mogao da da onoliko novca koliko je imao i koliko je želeo da odvoji. Deca, nastavnici, direktorice škole, roditelji, kao i veliki broj sugrađana sa radošću i dobrom voljom su učestvovali u ovoj akciji, znajući da na taj način pomažu da svim maturantima završetak osmogodišnjeg školovanja ostane u najlepšem sećanju.